U redu je ako me ljudi ne razumeju. Ja sam u skladu sa sobom i to mi je dovoljno. Ja razumem sebe i samo to mi treba. Ja volim da vidim sebe u ogledalu. Ja se obraćam svom odrazu sa rečima: oprosti mi, hvala ti, verujem u tebe, ponosim se tobom, volim te, verujem ti. Moj život je vredan življenja. Ja svoje misli usmeravam onako kako ja odlučim. Ja sam stvaralac svog sveta. Ja čuvam svoju dušu. Ja čuvam svoje telo. Ja radim na duhovnoj lepoti. Duhovna lepota mi daje telesnu lepotu. Ja vidim smisao postojanja u svakoj ćeliji svoga tela. Ja vidim da je Tvorac sve posložio po savršenoj zamisli. Jedna ćelija i jedan sićušni atom su ustrojeni kao i sunčev sistem i beskrajne galaksije u svemiru. Ja se divim svom parčetu neba i vremena. Moj život je blagoslov. Ja volim sebe i dopuštam drugima da me vole. Svi smo mi ljubav. Nedostaci se pretvaraju u vrline kroz ljubav i prihvatanje. Slabosti se pretvaraju u snagu kroz ljubav i prihvatanje. Ja volim svoju jedinstvenost. Ja imam posebnu lepotu i značaj kao niko pre i posle mene. Ja se dobro osjećam kada negujem sebe. Danas mi je najvažnije da iscelim sebe. Što bolje upoznajem sebe,
To mi je jasniji smisao mog rođenja u ovom svetu i vremenu. Ja danas pratim svoje srce i otkrivam svoju sudbinu. Ja imam posebno mesto na ovom svetu. Ja delim svoje najbolje osobine sa drugima. Ja svetu dajem na dar svoju ljubav, radost i talente. Ja se približavam ostvarenju svrhe svoga života. Ja zaslužujem ljubav i poštovanje. Ja zaslužujem da me okružuju dobri ljudi. Sve je u redu. Mir i spokoj počinju mojom odlukom. Ja verujem da mi se sve dešava u pravo vreme. Moj mir se preliva na sva moja iskustva. Moje biće je puno ljubavi, mira i sreće. Ja odustajem od kontrolisanja i zato mi dolazi mir. Ja sam opuštena osoba. Ja sam u balansu. Ja sam uravnotežena osoba. Strah nestaje tamo gdje je mir. Ja se otvaram za vezu ispunjenu ljubavlju. Ljubav kruži univerzumom i ja učestvujem u tom toku ljubavi. Ja svaku osobu smatram vrednom ljubavi. Ja verujem da meni pripada osoba koja je savršena za mene. Ja se sada oslobađam od straha i otvaram svoje srce za pravu ljubav. Ljudi koje poznajem su blagoslov za mene. Svi ljudi su moji učitelji. Ja sam osoba koja ima svoju srodnu dušu.
Moja srodna duša mi je predodređena. Moj zadatak je da verujem u naš susret, u pravo vreme, na pravom mestu, na pravi način. Mene čeka ljubavna veza, puna ljubavi i poštovanja. Moja veza je ispunjena ljubavlju i poštovanjem. Ja zaslužujem da budem voljeno biće. Ja sebi dopuštam da iskreno volim. Mene prožima snaga. Zdravlje je moja istina. Zdravlje prožima celo moje biće. Moje zdravlje napreduje iz dana u dan. Ja se prepuštam slobodnom i prirodnom toku blagodati. Moj unutarnji glas me upućuje na siguran put isceljenja. Obilje zdravlja i dobrobiti jeste moje životno pravo. Hvala na snazi i zdravlju. Hvala na veri i ljubavi. Ja se sada osjećam bolje, svežije i moćnije. Ja volim da se pažljivo ophodim prema sebi. Ja usklađujem svoj telo i dušu. Ja se budim za učenje vrhovne mudrosti. Moj je bistar, moje misli sređene. Ja svoje misli usmeravam svesno. Ja znam šta treba da preduzmem. Ja znam kako da postignem ono što hoću. Od mene zavisi kuda ću da idem. Odluka je moja. Odgovornost je moja. Ja verujem svom dubokom osjećaju.
Ja verujem u Božju promisao. Ja sam biće svetlosti, ljubavi i mira. Ja imam mane, ali sam u miru sa sobom. Ja dajem najbolje od sebe. Ja sam to što jesam i ja volim sebe. Danas je dan za radost. Do sad je sve bilo dobro, a u buduće će biti još bolje. Ja danas pobeđujem svoje strahove. Ja opraštam sebi. Ja sam vernik. Hvala na svemu. Hvala, hvala, hvala. Ja sam kreator sopstvenog iskustva. Ja sam moćno duhovno biće. Bog me voli. Bog me podržava. Ja se trudim da budem dobra osoba. Ja se trudim da popravim svoje greške. Ja priznajem svoje slabosti. Ja mogu da ostvarim sve što mi treba. Ja sam u miru sa svetom oko sebe. Ja biram da budem srećna osoba. Ja živim u skladu sa sobom. Ja znam ko sam. Ja imam sve što mi treba za sreću. Ja odbacujem stara štetna uverenja. Ja prihvatam nova zdrava uverenja. Ja biram uverenja koja su dobra za mene i svet oko mene. Ja sam važna jedinka na ovoj planeti. Ja postojim sa razlogom. Ja sam Božje dete.
Ja imam samopouzdanja. Ja uspostavljam srećne odnose sa ljudima. Ja verujem da mene čeka moja srodna duša. Ljudi mi prilaze jer ja zračim pozitivnom energijom. Ja brišem sve loše misli o sebi. Ja o sebi mislim dobro. Moja osjećanja su plemenita. Ja prihvatam sebe. Ja sam jedinstvena osoba u istoriji sveta. Moj život je čudo. Ja dišem punim plućima. Ja živim slobodno. Ja nalazim motivaciju u svim situacijama. Mene čeka svetla budućnost. Sve će se dobro završiti. Ja sam zaštićeno biće. U mom svetu je sve u redu. Sve je pod kontrolom. Sve je onako kako treba da bude. Ja zaboravljam na sve sumnje i strahove. Moje srce je izvor ljubavi. Moj je izvor mira. Mir i sklad vladaju svuda oko mene. Mir i sklad vladaju u mojoj duši. Ja privlačim dobre stvari u svoj život. Ja sam tolerantna i saosećajna osoba. Ja imam svoju posebnu lepotu i ljude koji me vole. Ja se menjam na bolje. U meni se razvijaju samo lepa osjećanja. Ja znam samo za zdravlje, sreću, napredak i mir.
Ja sam ljubav. Moje telo me uvek obaveštava šta je zdravo za mene. Ja sam celovita i zdrava osoba. Ja sam ispunjena i zadovoljna osoba. Moja intuicija je moj dobar vodič kroz život. Ja pratim svoje srce. Ja prihvatam promenu kao prirodnu pojavu. Ja biram da ostavim po strani sve svoje loše navike. Ja usvajam nova uverenja. Ja učim nove veštine. Moje misli su konstruktivne. Ja se zahvaljujem na svemu što imam. Ja se otvaram za nova iskustva. Ja verujem da je život čudesno putovanje. Ja sam Božje voljeno stvorenje. Ja sam dete ljubavi. Ljubav je u meni i svuda oko mene. Ja lako izražavam ljubav prema drugima. Ja imam sve duhovne darove za divan život. Ja imam svoj voljeni dom. Ja se osjećam prijatno u svom prostoru. Ja širim ljubav svuda okolo i za uzvrat se osjećam ušuškano i voljeno. Ja živim u miru. Ja volim ono što radim. Ja govorim istinu. Ja ljubazno tražim ono što želim. Ja verujem u svoju moć. Ja sam jaka osoba. Ja mogu da se suočim sa svim izazovima.
Ja živim u sadašnjem trenutku. Prošlost ostavljam u prošlosti. Ja sam slobodna osoba. Ja pažljivo održavam svoju misaonu baštu. Ja se bavim samo korisnim mislima. Ja sam na bezbednom mestu u svemiru. Ja radim najbolje što znam. Ja se trudim da proširim svoju svest i svoja znanja. Ja imam mogućnost da stvorim život kakav želim. Život je radost. Ljubavlju se sve može postići. Moje srce je uvek otvoreno i bezbedno. Ja volim kako izgledam. Moje telo funkcioniše po savršenim zakonima. Moje telo je oličenje zdravlja. Ja biram mir i dobrotu. Ja verujem da postoji kosmička pravda. Ja verujem u Božju pravdu. Ja se prilagođavam okolnostima i uvek imam dobre namere. Ja se mirim sa životnim promenama. Jedino je promena konstantna. Ja prihvatam promenu. Ja zanemarujem ograničenja koja mi drugi postavljaju. Ja verujem u čuda. Ja verujem u sebe. Strah je često samo zabluda mog uma. Ja brišem strah pomoću dobrih namera. Moja savest je čista. Ja lovim svoje negativne misli i odlučno ih odbacujem. Ja postojim
radi ljubavi, radosti, dobrote i nežnosti. Moje misli su moji najbolji prijatelji. Ja otklanjam sve štetne ideje. Moj je moćan alat. Ja koristim svoj za svoj najbolji interes. Kada nešto radim, ja dajem 100% od sebe. Ja strpljivo napredujem ka svojim snovima, korak po korak. Ja znam da sve počinje od mene. Ja gospodarim sobom. Ja se uzdam u svoje snage. Ja ću uraditi onoliko koliko mogu. Kada je suviše teško, ja shvatam da treba da promenim smer. Moje ime je sreća. Moja osjećanja su posljedica mojih pomisli. Ja odgovaram za svoja osjećanja. Moj život je moja kreacija. Ja prestajem da se žalim upravo sada. Ja sazrevam kao osoba. Mene tek čeka ono najbolje. Sutra je novi dan. Ja verujem da će se sve srediti. Moja budućnost je puna neverovatnih mogućnosti. Ja osjećam zahvalnost za svaki moj udisaj. Uvek ima nade. Ja sam u skladu sa ostatkom svemira. Ja imam svoje mesto u kosmosu. Zdravlje protiče kroz mene. Život me nadahnjuje. Moje telo mi poručuje šta mu prija i ja ga slušam. Ja se hranim
samo zdravim mislima. Energija iscjeljenja me ispunjava sada i uvek. Sve što mi se desilo, trebalo je da se desi. Ja prihvatam odgovornost za svoj život. Ja jedem zdravu hranu i hidriram telo čistom vodom. Ja sam fizički aktivna osoba. Ja se staram o svom telu. Ja znam šta je najbolje za mene. Radost i vitalnost su moja priroda. Moj imunni sistem je jak i štiti me. U mom telu se odigrava isceljenje. Moje srce je snažno i zdravo. Moja leđa su jaka. Moja leđa su moj stabilni oslonac. Sve se dešava sa razlogom i ja u svemu što se dešava vidim dobru stranu. Ja se oslobađam od osjećanja besa. Ja shvatam da je bes posljedica mojih pogrešno usmerenih misli. Ja verujem da život ima smisla. Možda mi je teško da u ovom trenutku uočim šta je dobro, ali ja znam da dobro ipak postoji i samo čekam da se pojavi. Ja odlučujem da budem optimista uvek. Sve će izaći na dobro. Ja pitam za savjet i pomoć kad god mi je to potrebno. Ja se osjećam snažno i prisutno u svom životu. Ja sam ono što treba da budem. Ja se nalazim baš tamo gdje treba da budem. Sadašnji trenutak je pravi trenutak. Ja ostavljam sumnje i brige iza sebe. Ja prelazim na posao upravo sada, upravo ovdje. Ja sam samouverena osoba.
Ja verujem u svoje odluke. Sada je pravo vreme za trening. Sada je pravo vreme za zdrav obrok. Ja sam odlučna osoba. Ja sam u dobrim odnosima sa svojim bližnjima. Ja osjećam zahvalnost zbog ljubavi i podrške koju dobijam od ljudi. Ovo je odlično vreme za život. Ja sve radim sa velikim žarom i ljubavlju. Ja prihvatam svoje slabosti i nedostatke. Ja odustajem od osuđivanja drugih ljudi. Ja se trudim da bolje razumem ljude. Ja sam saosećajno ljudsko biće. Ja brzo učim. Ja znam da posjedujem sve što mi treba za napredovanje. Kada opraštam ljudima, ja opraštam sebi. Ja se oslobađam od potrebe da se svetim ljudima. Ja biram kako ću da reagujem na tuđe ponašanje. Ja biram da oprostim. Ja biram da volim. Moje ponašanje je pod mojom kontrolom. Ja uvek ostajem u ljubavi i istini, umjesto u strahu i laži. Ja se otvaram za ljubav koju mi drugi pružaju. Ja prevazilazim svoje boli. Ja sam u miru sa sobom i sa drugima. Meni je važno da moje srce bude zadovoljno. Ja uživam u svom životu. Ja na život gledam sa vedre strane. U mom srcu boravi istina. Ja puštam ljude da budu to što jesu. Ja se bavim svojim životom.
Ja se usavršavam. Ja radim na sebi. Ja se bavim onim što volim. Ja sam Božije dete. Ja sam divno stvorenje. Ja brojim svoje blagoslove. Ja krojim svoju sreću. Ja izbegavam negativne vibracije. Ja izbegavam ogovaranje i ljude koji ogovaraju. Sloboda ispunjava moj život. Moje srce je slobodno. Moja misao je slobodna. Moja duša je slobodna. Ja volim duhovni mir više nego materijalne stvari. Ja sam duhovno bogata osoba. Bog je moj svedok. Ja cenim sadašnji trenutak. Mene čeka lijepa budućnost. Sve će biti u redu. I sada je sve u redu. Ja se oslobađam od tereta prošlosti. Ja sam savršeni delić u slagalici mog života. Upravo sada i ovdje počinje novo poglavlje moga života. Ja se nežno ophodim prema sebi. Mene čekaju samo sreća, uspeh i ljubav.